Još jedna zanimljiva stvar koja se dogodila, dragi moji gledalci, ne znam da li smem da snimim to javno, ali vidjet ćemo. Stigla je Blinda, ajmo! Ajmo, stigla Blinda, ljudi. Znate koji gas? Blinda B9, opremljena svim i svačim. Znači, nije vam jasno koja je priča. Znači, braćo, može kalaš da puca o nju i ništa. Može bazuka i ništa. Može tero da prelazi preko mina i ništa, buraz, GG. Vratit ću da je snimim za TikTok ili Instagram. Realno, treba ljudi da vide, buraz, koji je gas. Ne znam da li je pametno da pokažem Blindu javno, brate. Ali mislim, svako će, mislim, kidovi da je snime, brate, kad tad. Ma da opet, realno, ja se ništa ne krijem, buraz, kad pogledaš. Ja uzimam Blindu radi svoje bezbednosti, tebra, zato što smatram da mi je život ugrožen. I što ne bih malo pregasirao Blindicu na najjače, brate. Samo ću pokazati jednu stvar. Ma neka te, bre, ide gas. Lej, čekaj. Jednu stvar da vam pokažem iz Blinde. Stilu! Evo, brate, koji gas. Stilu, buraz. Idemo, brate, gapsimo. Subscribe, laka praci, bre. Da, stilu. B9, ta osmica, čao, bat. Ćao. Da li je Blinda otporna na raketu iz Irana? Dobro pitanje, buraz, nadam se da nećemo saznati. Ima, buraz, ima kiseonik, ima sve. Nego kažem, ne znam da li da snimam sve to mislim, nemam YouTube, da imam YouTube, snimio bi na YouTube odmah. Ali ovako me mrzi, tebra, da snimam Blindu, brate, za TikTok i Instagram, odko znam. Idemo live, da. Brate, ne V9, majmune, B9. B9 zaštita. V8 je motor. Kako glup čovjek. VD40, ma da, vi ste gotovi, brate, vi ste GG, spaljeni te, bra, od starta, brate. A evo par stvari da prodiskutujemo, brate, zato što nam nije spreman još bonus hunt. Ićemo na malo jači bonus hunt danas. Lala. Tako da, dragi moji gledalci, da prokomentarišemo par stvari. Šta bi jedan pametan čovjek rekao, pička, nema muda, Blinda i obezbeđenje. A što najjače, brate, jesam to rekao. Ja sam to rekao Mitroviću. Pička, nema muda, Blinda i obezbeđenje. Ali kad pogledaš, brate, meni je život stvarno potencijalno ugrožen. To nije ošte zebancije. Ljudi su fazonu, aj šta više ovaj Kenja, zapalili mu brabusa, ovo ono. Ja mislim da ljudi nisu svesni zapravo koju težinu ima to da ti je neko zapalio auto od $500.000. Bez razloga. Meni, buraz, niko nije javio ništa, znači ja ništa ne znam, nije mi jasno zašto mi je zapaljen auto i dalje. Znaš, nemam pojma. Koliko si smršao, burazeru? Jesam. Smršao sam ozbiljno, ali krenut ću opet da treniram. A šta će biti kad krenem opet da treniram? Da, baš sam smršao, gledaj količke su mi ruke, brate. Jer sećate ranije ovako odradim ovo, veće mi ruke od glave, brate. Baš je bio gas. A sad, brate, vidi, ovo smešno priča, brate. Smešno. Je. Ma dobro, polako. Nagruvat ću se opet. Najlakše ću opet da se nagruvam. Muscle memory i to, brate. Prema najnovijim podacima sa specijaliziranog portala Transfer Market tržišta vrednost momčadi FK Vojvodina Novi Sad iznosi približno 19,25 miliona evra.
19,25 miliona evra, pa ja ne mogu da kupim 1%. Still ovdje, brate. Što ne napravi Milena YouTube kanal? Zato što Milena ako napravi YouTube kanala, ja mislim da će oni da prepoznaju moj IP, ima da ga roknu svakako. Brate, nije to da li ti imaš muda ili ne, WTF, pa i borci neki put kad idu van imaju obezbeđenje, pa šta nemaju muda? Ne, Boraz, ja plaćam obezbeđenje, uzeo sam blindu, brate, zato što tako plaćam svoju sigurnost, svoju bezbednost, brate, i to je to, brate. Nema tu neke preterane filozofije, razumeš? Znaš, a sa tvojima smeš da ideš na ručkoju u sred Beograda. A Buraz, mogu ja, naravno, brate, ja mogu da izađem i sam, ja mogu i bez blinde, mogu šta god, Buraz, ali ovako, brate, preduzimam mere predostrožnosti da se što više zaštitim, što više mogu, brate, i to je to, tačka, brate, nema tu neke preterane filozofije, znaš, mogu budem glup i da povećam šansu da me neko smakne, a mogu da smanjim šansu da me neko smakne, Buraz. Boje sprečiti, ne seri uzeo si iz gasa, tebra, nije da nije, Buraz, nije da nije, brate, malo blindica zajačana, tebra, jeste gas, brate, da se ne lažemo, jeste gas, brate, ako hoćete roknu, stavit će eksplozivno dron od 500 evra i na prozor će ti doći, a ti bilde moraš izaći, mogu bombu u zgradi da ti stave, ako su se namerili, rešit ćete sigurno. Što me crnite! Ali ne može ni bomba da digne. Znaš kao, izazivam ljude, šalim se. Kogod da mi je zapalio kola, veliki pozdrav za vas ovim putem. Stvarno ste divni momci, ali zamolio bih vas da ne radite to više. Naravno, W u chatu za sve vas, ali samo relax, nemojte više mi paliti kola i GG. Ja respekt, Buraz. Tebra. Ako hoće zapale, ne mogu mi ni kalašima ništa, bre! Stilu, šalim se. Nemojte ni da pokušavate, lepo vas molim, stvarno mi ne trebaju problemi u životu, želim da budem miran čovek, ali svakako ja ljude Buraz obezbe i blindu, jaj, dođite, bre! Šalim. Vidite, prebacuje me, ljudi. Prebacuje me, tako da ne znam šta mi dešava, Buraz. Jednostavno ne mogu da pokažem pokornost, brate. Moram da teram na gas najjači, brate. Jebi ga. Znaš. Aj, šalim se, normalno šalim se, brate. No hej. W u chatu za ljudi koji su upalili kola. GG.